Dobar dan, moje ime je Petar Latinović, vi gledate Infodan na Informer televiziji i ono čime ćemo se baviti u narednih 60-ak minuta je najaktuelnija tema danas, a to je još jedna godišnjica od ubistva nekadašnjeg premijera Srbije Zorana Đinđića i mi znamo presudu, znamo zvaničnu verziju, znamo ko je okrivljen, znamo ko je osuđen, na koliko, ali kao da nam uvek deo istine izmiče i uvek se govori o toj političkoj pozadini, koja još uvek po nekima nije rasvetljena, ali da ne dužim ja mnogo, sa mnom u studiju predsednik LDP-a gospodin Čedomir Jovanović i u vreme Zorana Đinđića šef poslaničke grupe Demokratske opozicije Srbije. Hvala puno na odvojenom vremenu. Rekli ste u jednom intervju da vi stalno živite ovaj dan i da mene zanima da li kada nekada razmišljate o tome ima nešto zbog čega se kajete, ne u vezi tog dana, nego sve ono što je prethodilo tom danu, a možda i neki dani koji su došli posle toga. Ne samo što ste vi uradili i ne uradili, nego mislim i na državu i na tadašnju vlast kao neka vrsta odgovornosti prema premijeru Đinđiću. Znači što ja nisam sklon uopšte takvom odnosu prema životu. To mi je čak i kukavički. Ne volim naknadnu pamet. Ali ako me pitate da li mi je nešto posebno teško, onda mi je teška ta tragedija Zoranove porodice. Njegove Ružice, Jovane i Luki. Njegove majke, njegove sestre. Sećam se 99. godine, kada je sve bilo beznadežno i užasno teško. I on je u jednom trenutku poverovao da treba da se povuče. A ja sam bio protiv toga. I tad sam razmišljao, kao što razmišljam i danas, kad kažem odustaćemo nikad. Bio je užasno usamljen, žigosan, odbačen od svih, satanizovan i od Miloševića i od te beogradske čaršije. Onda mi je Ružica jednom rekla, daj da odemo svi odavde, ti si mlad. Vidi kako živiš. Kaže, daj i ta deca da žive normalno. Ne mogu više da gledam, kad god izađe iz stana, ja ne znam da li će se vratiti. A onda smo tako danima razgovarali. On je odlučio ipak da se kandiduje na toj Skupštini Demokratske stranke. Svi su svoj interes videli u njegovom porazu na tim stranačkim izborima, ali je ipak on uspeo za deo stranke. Je bio sporan zbog toga što dok on vodi stranku sa nama niko neće, zbog toga što ga Srbija neće, a danas je prvo je pobedio Miloševića na izborima kao lider te koalicije, a onda je za eto te kratke dve godine okrenuo u pozitivnom smislu Srbiju na glavu i to uradio na takav način da i danas, uprkos lavini laži, besmislica, nerazumevanja, neke lude glave su opet u njegovom muralu na platovu vidjeli najveći problem ovog društva pa su ga uništili. Džaba. On je ljudima u srcu i tako će uvek biti. Eto, otišao je u večnost i tamo mu više ne mogu ništa. A da li je moralo tako da bude? Jednu stvar morate da razumete. I on je to rekao na svoj način. Iako je meni to, kad sam to čuo, bilo mi jako teško.
Kad je rekao, varate se vi, što verujete da ćete mojim ubistvom ubiti tu Srbiju koju ja verujem i za koju živim. Zoran Đinđić je vrlo dobro znao kakav krst nosi i nosio ga je hrabro. I čujem te tako s vremena na vreme te lude glave koje kažu ne znam što nije ulazio kroz onaj prolaz u vladu Srbije. Ali govorio nisam Pacov i neću da se krijem. Kad su ubili Slavka Ćeruviju, to popodne bio je Uskrs, otišao je da obiđe Ružicu i deca, oni su bili kod Ružičine majke u Valjevu. Te noći je Valjevo bombardovano i žive u zgradi preko puta Krušika. To je izgledalo kao ono bombardovanje u hollywoodskim blockbusterima ili u apokalipsi. Gore nebo i zemlja. Znam da smo se ujutro čuli telefonom, on je sve u kola i otišao da ih vidi. A kad je stigao tamo, sačekala ga je vest. Ja sam ga pozvao i rekao mu da je ubijen Slavko. On je poljubio decu i Ružicu, seo u kola i vratio se nazad. Ja sam ga sačekao i otišli smo kod Branke Prpe u stan. Dok je većina demokratskih heroja i junaka stavila pod nadstrešnicom tadašnje PKB banke, jer nije smela da pređe u ulicu Lole Ribara i ode izjavi saučešće. Tako da znao je Zoran vrlo dobro koja je cena toga što radi i ono ko toga nije pravio kompromise. A da li je, iz ovoga vidim da je on bio svestan, a da li je njegovo najbliže okruženje bilo u stranci, bilo u vladi, bilo ljudi koji su se bavili njegovom bezbednošću, bilo svesno da je on zbog načina na koji politički deluje ugrožen? Jer ako jeste... U najvećoj meri ne. Ili su se ponašali kao da nisu svesni. Jer misli da je bio svestan... Da su bile svesne one sudije iz društva sudija Srbije koje su komentarišući atentat kod Limesa rekli to je se čekuše za srpsko pravosuđe. A ili to oslobađa odgovornosti? Da, ali kako je mogo... Mislite da... MUP? Koji MUP? Koji MUP? Ubio ga je potpukovnik srpske policije. Odluku da ubiju njega, a ne, mene prvo, to je Zemuncima i Legiji sugerisao policajac iz 29. novembra, Pažin, koji je bio ubačeni agent, a zapravo je onda prešao na njihovu stranu. On je rekao, ako ubijete malog, za ono će se svetiti i ubijete prvo njega. Vojska. Pa Aca Tobić ih je upozoravao da smo im za vratu. Savjetnik Koštunice za bezbednost, Bulatović, preko glave u svemu tome. Dobro, ali vojska je bila pod Koštunicom i znamo kakvi su... Vojska je pod Ustavom. Dobro, ali... Ne, nije dobro. Vojska je pod Ustavom. Ali znamo kako je bilo raspodela. Znači, znamo ko je sprečavao da se izvrše neke reforme u vojsku. Onda mi pitate za političku pozadinu. Da, ali... Pogledajte odbor za doček Legije 2. maja 2004. Pogledajte odbor za doček. Kako se tretira ubica predsjednika vlade? Kako? Tako što se vodi u kabinet ministra unutrašnjih poslova Jočića. Gde ga čekaju? Bulatović, Milošević, načelnik javne bezbednosti, Tijanić, kao što je bio i Koštunica. Ne znam. I da jeste i da nije, to je njegova vlast uradila. Recite mi jednog policajca, ne govorimo o članovima Demokratske stranke, ne govorimo o meni, recite mi jednog policajca koji je učestvovao u Sablji, načelnika
Supa, Oupa. Šefa SBPOK-a. Resora državne bezbednosti, odnosno BIA. Recite mi jednu osobu koja nije smenjena. Recite mi jednog predsjednika suda. Opštinskog, okružnog. Recite mi jednog tužioca. Pa uhapsili su Milana Obradovića. Uhapsili ga. Držali u pritvoru neosnovano potpuno. Uhapsili su Radeta Terzića, okružnog tužioca. Držali u pritvoru neosnovano potpuno. Uhapsili pomoćnika Joce Prijića. Divnog tužioca Radovanovića. Umro je od srčanog udara u ćeliji, stavili su ga pored Zvezdana koga je optužio za Zoranovo ubistvo. Zašto? Zato što je njegovu suprugu pozvala neka prijateljica, a ona rekla, ej, nemoj da pričaš gluposti, slušaj nam svima telefone. Ko što 90% ljudi danas govori. To nikakve veze nije imalo s tim čovjekom. Strpali su ga zatvor, umro je tamo. Ćemo dalje. Goran Kljajević. Uhapšen u izmušljenom sudskom postupku. U pritvoru bio gotovo 3 godine. Jel vi znate koliko je ustavom propisan pritvor? 3 godine je bio u pritvoru. Pušten postupak srušen. Oslobođen svake odgovornosti. To su radili, zato što mu je brat Marko Kljajević bio predsjednik sudskog veća. Nata Mesarević. Najurena iz naših pravosuđa kao predsjednica Kasacionog suda. Kao predsjednica sudskog veća koje je vodilo najkomplikovaniji proces u istoriji našeg pravosuđa. I besprekorno to uradilo. Ne znam što to ja kažem. Nego sve sudske instance su prošle. Oni su osuđeni u eri Koštuničine vlasti. U eri ljudi koji su zvali Bagzijevu advokaticu da joj kažu u reci Bagziju da se vrati i optuži Čedu i Bebu. Pa Bora Banjac to ima na merama. I odnese Jočić, on ga smeni. Pošalje Zoranu Stojkoviću, ministru pravde. Pošalje Koštunici, predsjedniku vlade. Pošalje Bulatoviću, direktoru BIA. Pošalje Marku Kraljeviću, predsjedniku sudskog veća. Ništa. Ništa. I onda ti ljudi sede u upravi advokatske komore, advokati iz zemunskog klana ISO-a, i odlučuju o tome da li će Nata Mesarević biti advokat ili ne. Ona nije dostojna da bude srpski advokat. Nije dostojna. Zašto? Što nije dozvoljeno da mrtvog Zorana čereče. Pitate me za političku pozadinu. Zna svako u Srbiji. Znate šta sam naučio od Miloševića? Nešto sam i od njega naučio. Kad mi je u jednom trenutku tog našeg nenormalnog odnosa, on rekao kako mu je žao što je sad to sve tako ispalo. I kako je malo ljudi sreo u životu koji su kao ja. A pošto sam tako mlad, još mlađi nego što to može se pomisliti na osnovu onog što govori kad se pročita ili kad me neko vidi na televiziji, kaže jednu stvar, probaj što pre da razumeš. Srbija sve zna. Srbija sve zna. Zna ova zemlja vrlo dobro. Ništa ja ne moram da joj kažem. Mogu da lažu koliko god to žele. Uopšte, zna Srbija vrlo dobro. Ko je Zoran Đinđić? Koliko je ovu zemlju voleo? Govori njegovim jezikom Srbije 20 godina kasnije. Smeje se njegovim metaforama. Ne mogu mu ništa. U jednom trenutku ste spomenuli, zapitali ste se da li je moglo, da li je moralo tako da se završi. Da pogledamo samo jedan prilog, pa bih voleo da iskoristim, kad ste ovde, da prokomentarišete Žarko Popović, tada načelnik Odeljenja za krvne delikte SUP-a Beograd, u intervju za našu televiziju, govori o tome da su oni, kao pripadnici MUP-a, znali šta se sprema. Evo da čujemo šta je on tada rekao, pa da prokomentarišem. Pre atentata smo mi, moje odeljenje na kome sam radio, analizirali bazne stanice kuda se kretao eskort Zorana Đinđića. I utvrdili smo da na svim njegovim putanjama jedno 10 dana
kontaktira jedno 6-7 telefona koji samo komunikaciju između sebe imaju. A otvaraju kartice tako što pozivaju male oglase i tako dalje. Znate, da ne ispadne baš samo da... I mi smo dali operativni podatak u pismenoj formi UBOPOK-u i Vladi Republike Srbije. Svi su to ignorisali. Ali se to dešava pre Halelimesa? Ne, atentata. Ne, ne, ali mislim pre... Posle Limesa. Posle Limesa. Posle Limesa, kad smo mi stvarno tada shvatili da... Da to nije trgovački putnik koji učinje dovoljno. Kakav trgov? Ja pričao s Bagzijem tu veče. Aha. Ja sam pričao sa njim. I šta vam je rekao? Rekao je da je to sramota, da će on, eto, otići kod Đinđića da mu se izvini javno ako treba. Bagzi. Da su oni pomogli njemu da dođe na vlast u rušenju Miloševića i tako ona se ljube. Međutim, šta? U to vreme već su bile tužilačke istrage uvedene i... Po zakonu o krivičnom postupku vi morate pozvati njegovog advokata i tužioca da prisustuje informativnom razgovoru. Znači, nema tvrdog razgovora sa njim. E sad, nama je bio cilj da dobijemo na vremenu, da njega nekako zadržimo i da možemo da istragu malo u tom pravcu neku... Je li vam bila cijela priča sumnjiva? Mislim, mi smo znali šta je to, uopšte nije sporno bilo. Pre toga smo, znali smo mi šta će, kako se čudo sprema, bre, to nikakva tajna nije bila. Nego je strašno što ljudi koji su odgovorni za bezbednost premijera nisu preduzeli nikakve mere. Ni vojna obaveštajna, ni vojna kontraobaveštajna služba, ni služba državne bezbednosti. Ništa preduzeli nisu nikakve mere. Gospodin Jovanović, po ovome policija je, bar deo ove, mislim, ovaj deo policije, kako tvrdi Popović, znao, kako on kaže, šta se sprema, ali da ljudi koji su brinuli u vojnim i policijskim službama, konkretno za bezbednost premijera, nisu marili za tako nešto. Znali su svi. Znam, ali kako nam se... Ako nije bilo opomena pre Bagzija... Izvinite, šta znate? Pa evo, na primjer, Bagzi. Šta, na primjer, Bagzi? Pa kako je Bagzi mogao da izađe posle, ne znam, par sati ili koliko par dana? Nije par sati, izašao posle dva dana. Eto. Tako što ga je pustilo van raspravno veće četvrtog opštinskog suda. U pet popodne. A mi za to saznali tako što mi je javila drugarica novinarka koja je pozvala na konferenciju za novinara u advokatsku kancelariju Milivojevića, advokata te bagre. I ona me pozvala, rekla, Čedomir, je li moguće, evo ga kaže, Bagzi na konferenciji za novinare. Ja zovem Zorana, zovem Milića, zovem ljude, pitan gde, ljudi, šta je ovo? Oni kažu, Bagzi je u CZ-u. Jer sam trebao opet idem u CZ da se to ne bi desilo. Što ga je pustilo van raspravno veće? Šta kažu ljudi? Pa znao sam, tačno je. Tačno je. Šta je moglo da... Policija je mogla jedino da podnese krivičnu prijavu protiv njega zbog falsifikovanih dokumenata. Jer su bili potrebni dani da iščitaju te bazne stanice. A ponavljam vam, Limes je bio sa čekuša za srpsko pravosuđe. A onda sudije četvrtog suda kažu, a šta mi da radimo kad piše u optužnici da je falsifikovao ličnu kartu? Ne možemo da ga držimo za falsifikovane lične karte u zatvoru. I svi znaju da će nestati posle toga. Svi. Dobro, možda vi niste prava adresa, ali da vas pitam, možda znate, da li je, i ako nije, zašto nije pojačano obezbeđenje premijera posle toga? A ono što čujemo, nije. Da vam kažem nešto. Ja ne znam šta je tu... Sad ne mogu ja da optužujem te ljude, neću to da radim. Neću to da radim. Mislim, ovdje konkretno ne mislim na... Šta se radi kad vas neko ubija? Pa ne znam, evo, ja sad mogu laički da kažem, evo, vi ste mi rekli da on nije htio kroz taj prolaz u vladi da prođe. Čekajte, stanite, pustite Zorana. Kako se zemlja ponašala? Kako se ponašala politička javnost? Kako se ponašaju najodgovorniji ljudi ove zemlje? Znam, ali... Pa ne znate. Pa ne znam, ali hoću da vam kažem, dakle, nije, okej, on je hteo na jedan način da se ponaša,
ali je pušten. On je, ne da kažeš, on je čovjek uradio sve što je mogao. On je radio svoj posao. On je došao kao teško povređen. Jeste. Došao je tog dana da radi, da sačeka švedsku ministarku spoljnih poslova. Dobro, ali se sjećate one pobune crvenih beretki i... Da li se ja sjećam? Evo zašto vas to pitam. I premijera Đinđića, imamo to negde, mislim, to može se naći na YouTube-u. On koji odlazi u onom mraku da se kao pregovara sa nekim crvenim beretkama. Pa što širite ruke? A meni je to nejasno bilo. Ja i tad kad sam gledao i sad... A šta vam nije jasno? Da država pusti prvog čoveka vlade, pa država koja je uspostavljena posle 5. oktobra. Pa ne, koja se država ispostavlja? Koja se država? Koštunica, Đinđić i ceo dosok. Koštunica nas rušio. Nismo imali vojsku, nismo imali pravosuđe, nismo imali, radila bija protiv njega. Pa iz centra bije. Jel me razumete vi? Postavljen je video nazor njegove kuće gde je živeo. Čovek koji je nadgledao to. Im je javio da izašu iz kuće kad su ga ubili. Pa on je ubijen. Samo da vam kažem, to ne oslobađa ovo društvo odgovornosti. On je ubijen onog trenutka kada je procenjeno. Kad su procenili da će Srbija to slaviti, da će ih podržati. Oni su se nadali da ono što je trebalo da usledi, bilo je formiranje koncentracione vlade, Bagzi je sprečio da se kod Lemesa desi atentat. Jer je bio dovoljno inteligentan, shvatio je da će ga ubiti zajedno sa Zoranom. Otac moj Jelene bio s njim u kolima tada. On nije hteo da iseče kolonu. Da je on hteo, iseko bi. I ništa ne bi mogla da uradi to Zoranovo obezbeđenje, ništa ne bi mogo Verujović, da je tri puta onoliki, ne bi mogo ništa da uradi, ni taj Bjelić, on bi ga iseko, oni su bili namješteni pored autoputa na onom, i odatle bi ih zoljama poubijali sve. Bagzi je to znao i znao da će nakon toga biti optuženi Surčinci za to, da će uletiti ISO, da zavodi red u zemlji, da će pobiti nas druge, to im je bio plan. To im je bio plan. A je li moglo ranije da se krene u hapšenje Zemunaca? Zato što, evo, ja se sećam, tog dana je premijer Đinđić ubijen, to veče na RTS-u, odjednom se izlazi s nekim fotografijama i cijela zemlja saznaje... A šta zemlja saznaje? Saznaje ko su i nalogodavci, i ubice, i snajperisti, i podrška, i sve, i kreće se... Nije tačno, nemojte da karikirate. Ja vam karikiram zato što smo mi to tako posmatrali. Ne možete da karikirate, niko nije rekao ko je snajperista. Ne, ali pazite, tog dana vam ubiju premijera, vi uveče izlazite sa fotografijama. Ali sam vam rekao da se sve zna. Evo, zašto nisu uhapšeni 5 dana pre toga? Zato što nije bilo osnova da se uhapše, jer je svedok saradnik, pošto je zakon stupio na snagu, prebačen iz Slovačke, pokušali da ga ubiju. Na osnovu njegovog svedočenja bilo je planirano njihovo hapšenje. Akcija hapšenja bila je planirana za 14. mart. Za 14. mart je bila planirana akcija njegovog hapšenja. Dobro, evo ja onda moram da vas pitam, evo da pogledamo prilog Žarko Popović o tom svedoku saradniku, o tom zakonu koji... Nažalost, očigledno nije bio na vreme usvojen. Pa da prokomentarišemo i to. Dakle, režiji samo da napomenem, dakle, taj prilog se zove Žarko Popović o Čedomiru Jovanoviću. O meni? Da. Pa Njihovi najbliži saradnici prodali su i Miloševića i prodali Zorana Đinđića. Najbliži saradnici koji mogu da budu. Najbliži saradnici. Izvinite, ako visoko rangirani operativac MI6-a 10 dana pre atentata kaže njegovim saradnicima da postoji realna opasnost da Đinđić bude ubijan, oni kažu, ma daj, ajde, šta pričaš, glupost. I desi se to što se desi. I šta ćemo onda? Što Čeda Jovanović to ne kaže javno kad dođe u vaše ovde emisije da glumi De Gola ovde srpskoga, dođe i priča, on priča gluposti. Što to ne objasni? Šta je pušte ovog čoveka? Ja ga pošto ne poznajem. Šta da objasni? Pa evo, ne meni da objasnite, nego samo da prokomentarišete. A ko je ovaj čovek? On je tada bio načelnik odelenja... Što nije uhapsio, pošto sve znao što je redušao i uhapsio njih? Pa on kaže da nije mogao... Što nije mogao? To nemamo srčano, kaže, nosili su... službene značke... Pa šta?
Nosio je Kuluvija službenu značku pa su ga uhapsili. Šta ako ima? Ne hapsi se policajac koji je kriminalac. On kaže da su za običnu policiju oni bili potpuno nedodirljivi. Jel tako? A šta ja da mu objasnim? Pa ovaj deo oko, on tu doduše ne spominje, dakle, taj zakon o zaštićenom svedoku. Takav gol. Pravi budalo od sebe, bruka celu policiju. Priča o nekom atentatoru iz Birčaninove ulici. Fiju koji u penziji za honorare trči od televizije do televizije. Komu je branio da radi svoj posao? Komu je branio da radi svoj posao? Koliko ste vi mene puta zvali da ja ovdje dođem? Jesam. Šta? Jesam, zato što hoću da prokomentarim... Da ja njemu da objašnjam. Ne njemu, daleko od toga, ali su čuli gledalci njega... Pa šta ste mi pustili onda to? Pa šta mi, ko je on? Pa evo, ja vam sad kažem, čovjek koji je penzionisani policajac, nekadašnji načelnik SUP-a Beograd, odelenje za krvni... Pa što nije hapsio tu bagru? Komu je branio? Je li branio neko to da radi? To vam ja kažem, iz njegovih intervju on kaže da jesu bili sprečeni. Šta, ko? Da su bili sprečeni jer su Zemunci nosili službene značke i kako on kaže, službene značke policije. On je nosio službene značke policije. Morate da se podsjetim da je Zoran ubio potpukovnik policije. Tako je, to i tvrdi on isto. Dobro, pa što nije rešio to? E, pa sad ću vam reći da, on, da pogledamo odmah, kad smo već kod toga, da pogledamo... Nemojte me zove to gdje da slušam budalaštine. Pa ne, ali... Mislim, ali šta? Možda bi bolje bilo da on sede ovdje. Ajde, treba bude svinjec. Pa ne, što da bude ovdje? Što da bude ovdje? Da pravite svinjec, aj izvolite. Jel može? Pa može, naravno. Da pogledamo Žarko Popović o Zvezdanu Jovanoviću. Ubo Pokso lupao u startu na Zvezdanu Jovanoviću i tako dalje. E, kad kažete za Zvezdanu Jovanovića, neko vas je pitao i to mi je ostalo urezano, pitao vas je, pa čekajte, kao Zvezdan je priznao, a onda ste vi rekli, pa da, priznao, ali posle čega? Kako je priznao? Stavili u onu knjigu sa fotografijama kriminalaca, stavili su sliku njegove ćerke i on kad je trebao kao da prepozna te kriminalce, video je sliku svog deteta i sve mu bilo jasno. A čekajte, ali ono što su ga vodali po Fruškoj gori... To je tek nonsens najstrašniji na svetu. To smo gledali. Zamislite vi čoveka koji je zamenik komandanta jedinice za specijalne operacije, koja ima jako izražen sistem subordinacije, disciplinu legije stranaca. Da on iz svoje baze ide na Frušku goru da upuca snajper. I to upuca snajper sa jednim metkom. Što nisu izvodili projektil iz tog drveta? Pa da ga izveštačimo s ovom puškom koja je nađen. Ma jok. Drugo, što bi on išao na Frušku goru, imao onoliku bazu tamo sa 1000 poligona, mogo je da uvežbava, da upucava tenk, pa ne sme niko da ga pita zašto to radi. Drugo, Zvezdan Jovanović nikad nije bio snajperista, nego je bio komandir jedinice za blisku borbu, koji je obučen bio da na bliskom ostojanju radi sa nožem, pištoljem i bombom, a ne sa snajperskom puškom. Eto, pustili smo i ovaj deo. Što mi pušte budale? Pa, zato što je čovjek dao intervju... Pa šta? Vama je to do interesantno ovako. Malo vam je svinjarija. Još! Taj čovjek nije bio prisutan tu uopšte. Je li vi znate ko je saslušao Zvezdan Jovanović? Ne, ne kaže, ni onda ga se slušao. Ali znaš šta je bilo, čija je fotografija bila? To zna. Ali dobro, vi znate čak, evo, da pođemo od toga da nije u pravu, onda treba neko da ga demantuje. Ja vas sam vam pozvao da demantuje. Vi normalni. Jel za to služi ova emisija? Da demantujem budale? Ali pazite, taj čovjek... Koji objašnjava kako je on bio za blisku borbu nožem, pa nije. Čoveče, DNK njegov je nađen tamo. Čaura koja je pronađena veštačenjem čaura, identična čaurama koje su pronađene na mjestu atentata. Pustio Davidov cigaretu i ugasio pred Sretonom Lukićem i Borom Banjcem i Gurijem. Sam skinuo pasač i predao se. Rekao, ja nisam kriminalac. Vi meni objašnjate kao da sam ja vodio ta država, a ne vi i ljudi... Šta sam ja vodio? Pa... Šta vi hoćete od mene? Pa ne, šta hoćete? Se pravite? Pa šta se pravite ludi? Ne, pa ja vas pitam. Pa ne, posle 21 godinu. E, upravo. A šta upravo? Mi se bavimo 21 godinu. Čime se vi bavite? Pa evo, Što niste pozvali Boru Banjca pa ga pitali? Što zovete fijuke koji preživljavaju tako što idu od emisije do emisije lupetaraju? Kakve on veze sa tim ima?
Ali čovjek je bio na, na je visokoj bio? Poziciji u policiji u vreme kada čovjek ste vi bili... Čovjek nije imao nikakve veze sa tom istragom. Nikakve. Kako nije? Kako je imao? Kako je imao? Vodio specijalni tim potpuno, potpuno nezavisno od bilo koga od njih. I to tako vodio da uprko svim svinjarima ništa nisu mogli da urade. Ništa. Sam je priznao tamo. Sam. I to tako što je pre toga onaj Suvajčić rekao da je, da je pucao, da je pucao Zvezdan Jovanović. I rekao gde je ostavljena puška. U Kamenjaru su sklonili pušku kod arene da bi mogli da ucenjuju Legiju sutra. Puška izdeta iz JSO-a mnogo ranije. Bila u njihovom šteku, nedaleko u kući, nedaleko od, od mesta na kojem je on pucao. Zato je tamo pucao. Da neće možda s puškom da ide kroz pola Vojvodine. Ili će da upucava pušku u JSO-u. Taj što, vešta, što je vešta sa nožem. Pucao s optičkim nišanom sa 100 metara. I slepac bi mogao da pogodi. A ne on. Kakve su to budalaštine? Kakve su to budalaštine? Jeste pročitali li Kalinićevu knjigu? Ne, ne. A ne. A što niste? A to je neko štivo koje me baš ne zna. Je li tako? Pa da ste pročitali Kalinićevu knjigu, onda bi videli tamo šta je dobio za Zoranovo ubistvo. Evo kažite mi. Samo nije stigao da se useli. Ja da vam kažem. Pa... A što se bavite temama o kojima ništa ne znate? Nego tako dovodite cirkuzante da oni pričaju šta im padne na pamet. Ali kako, pazite, vi njega nazivate cirkuzantom. Nego šta je nego je ovo? Šta, kako, kako razumije celo to? Šta sad, ko je trebao da, ko je po vašem mišljenju, trebali su koga da dovedu? Dobro, hoćemo da čujemo onda Verujovićevu izjavu. Oće, evo, je li on po vama cirkuzant? Je li možemo njegovu izjavu da čujemo? Pa ne znam koju ono znam. Evo. Ja bih da komentarišem te izjave uopšte. Biću grub prema ljudima jer sam već umoran i muka mi od tih besmislica. Što niste pitali Natu Mesarevića nešto? Što niste pitali Boru Banjca nešto? Jeste možda pokušali da nađete Jovana Prijića, tužioca? Evo ja sam konkretno... Jeste pročitali završnu reč njegovu? Jeste pročitali obrazloženje sudske presude? U kojem imate odgovore na sva ta pitanja? Dobro, ali vi... Ne, nije dobro. Pa evo sad ću da vam kažem. Evo konkretno kad je gospodin Verujović bio, ja sam pokušavao da u istom studiju sedne sa njim, na primjer, Mile Novaković. On nije hteo. A zašto ima sedi Mile Novaković? Teki ko je godinu dana posle atentata promenio priču i učinio sve da taj proces ruši. Zašto bi Milan ovako sedao s nekim koje u sudskom postupku njegovo svedočenje odbačeno kao neverodostojno? Zašto bi to sedao? S nekim koji je tri puta menjao izjavu? Zašto? Ko zna? Ali kažete hteo da ruši. Je li hteo ili je tim izjavama rušio? Pa nije mogo da sruši. Ali on je otvoreno to. Optužuje ljude, tako sede, žongliraju. 20 godina posle, nemaju šta da rade. Oni koji su tražili da se mirimo sa Legijom do posljednjeg trenutka. Što nije mogao Popović išta duriti tog dana? Pa što vozač nije svjedočio do kasnih popodnevnih sati? Što nije svjedočio jer mu je Vrović rekao da sačeka da se vrati iz Banja Luke pa da se dogovori? Ne mislim ja da je on nešto da je to uradio s nekom lošom namerom. Taj čovjek se ponašao jedan način godinu dana samo kad su došli Bulatović i Koštunica vlast promijenio priču. Treći metak budalaštine. On priča nešto o gluposti, o zakonu, o borbi protiv organizovanog kriminala. Ja sam odgovoran što nije usvojen. Šta imamo da objasnimo nekom ko u Skupštinu nikad nije ušao? Dobro, ali vi znate da je i dr. Miljko Ristić pričao ne tvrdeći, ali da mu je bilo sumnjivo po ulaznim, izlaznim ranama da metak nije došao iz pravca... Njemu je bilo sumnjivo. Miljko Ristić. Šešeljom kandidatu za gradonačelnika. E pa sad. Pa nije mu sigurno Šešelj kupio doktorsku diplomu. Znači, valjda zna što čovjek priča. Pa o čemu priča? Ne zna šta priča. Zna šta priča. Je li on operisao premijer? Šta je on operisao? Dobio pola tela. Pa vi znate ko je sve radio te uviđe? Ko je sve radio veštačenje? Koliko puta je to ponovo urađeno? Vi znate kako se rušio taj sud? Pa nabrojao sam vam šta su uradili. Nabrojao sam koga su sve smenili. Pa što nisu nešto promenili? Što ne može? Što ne može? Što postoji trag na štaci? Postoje košuljice, deo košuljice metka u samoj zgradi. Nisu vrata bila zaključana, nego otvorena. Zoran je pao kroz ta vrata unutra. Jelen otac ga je našao na stepenicama. Sad se bavi Miljkom Ristićem. Ko je on uopšte? Kakve on veze ima sa uviđajem? Ja vam prenosim šta je on rekao. Šta me briga za senilog matorca od 90 godina?
koji ne zna gde zna koliko je šupalj. Vi tako mislite da razgovarate o tome? Ali čekajte, vi pričate o hirurgu koji je operisao premijera. Pa šta, a kakve veze ima s uviđajem? Šta je on operisao? Dobio pola Zoranovog tela. Plećka ostala na stepenicama u vladi. Minja je nosio na rukama ovako. Ono, i sad on kaže, njemu je sumnjivo. Šta mu je sumnjivo? Nije on rekao sumnjivo, ali čovjek kaže da po ulaznim, izlaznim ranama to sugeriše da metak nije došao iz pravca iz kog se priča. Nego dakle, drugo, kaže da su sa dva različita metka, mislim, u smislu kalibra, pogođeni Verujović i Đinđić. I da je Verujović pogođen metkom kakvim je pogođen Đinđić, sigurno ne bi preživao. Nije tačno to uopšte. Dobro, ja vam kažem šta on kaže. To nije tačno. Ugao pod kojim je pogođen Verujović drugačiji, položaj tela je drugačiji, sve je drugačije. Nemojte, ja se time ne bavim. Ja se time ne bavim. Ja nikad ovog čoveka koju vi pominjate nisam video. Ja njemu nešto da objašnjam. Kakav vam govori britanska obaveštajna služba budalaštine? Kakav je to kretenizam? Kome je on rekao to? Ja nikad nisam video tog čoveka. Kome priča? Kakve su to budalaštine? Oni su znali. Znam, ali ja moram da vas pitam nešto što bi vas pitao svaki građanin. Pa što mora? Što bi pitao svaki građanin? Pa evo zašto. Zato što svako ko dođe i ko se bavi Đinđićevim ubistvom, bar druga rečenica je Čedomir Jovanović. Pa šta? Šta? Šta Čedomir Jovanović? Nego ko treba da bude? Evo, konkretno je... Ko treba da bude? A ko treba da bude? Evo, jeste slušali juče Šešelja kod nas u emisiji? Šešelja da slušam? Ne, pitam sam. Ne, što? Evo, pa on je insinuirao da ste vi stojite iza ubistva Zorana Đinđića. Pa naravno. A to vi znate da nije prvi put, rekao. I sad se bavim tim kretenom. Ne, ja samo pitam. A naravno, što je naručio prase kad je Zoran ubijen. Što je dok je odlazio rekao ubite Gašu Kneževića, ubite Svilanovića, ubite Zorana. Što je najavio miting za subotu uveče, znajući za Limes. Znajući za Limes. Bitan ga. A zašto onda, evo, po vama, tolika hajka na vas... Koja hajka? Pa, mi slušamo dve decenije o tome, Čedomir Jovanović odlazi u CZ. Evo i o tome imamo izjavu. A dobro. Mislim, evo. Vi ste tvrdili da ste posjetili... Čiju izjavu imate, izvinite? Milana Verujovića. Kakve veze Verujović s tim ima? Kakve veze ima? Evo, da ja ne prepričavam. Ako možemo da čujemo... Šta je Milan Verujović rekao o posetama centralnom zatvoru? Ja znam s koliko metaka, na koji način je ubijen jedan, s koliko metaka i na koji način je ubijen drugi. I Milenković i Spasojević i Luković. Dakle, to su činjenice koje dovode u pitanje, odnosno ruše zvaničnu verziju događaja. Su oni ubijeni iz neposredne blizine. Da su pre toga premlaćeni, da su na sebi imali podlive koji su konstatovani, koji nisu mogli da nastanu kao trauma posle, nakon smrti. Da li razumete? Znači, oni su uhapšeni, dobro premlaćeni i ubijeni, streljeni. Jer je na njihovim potiljcima nađeno, na njihovim telima i potiljcima su nađene barutne čestice. Ja sam zalazio u te detalje, to je u obdukcionom nalazu. To nikog nije zanimalo. Sada, da bi se našle barutne čestice, morate iz pištolja, ako pucate, pucate sa pola do metar. Iz puške sa metar do metar i po najdalje. Dakle, oni su ubijeni iz neposredne sredine. Da vam ne pričamo o prostrelinama koje su prošle kroz tela, da su sve u leđima i pravac putanje od ozgo na dole. Dakle, oni su u nekom klečećem stavu, zapravo rafalima pokušeni s leđa i zatim overeni u glavu. E sad poslušat ćemo i onaj drugi, ali evo kad smo već pustili ovo... Ali da kaže nešto, pustite vi od slušajte, što ste mene pozvali? Ali mi jesmo njega čuli, pa mi je... A šta sad? Pa kakve on veze ima sa tim? Ko je on? Pa, zar on nije još iz vremena dok premijer nije bio premijer, to je dok Zoran Đinđić nije bio premijer, on bio u njegovom neposrednom obezbeđenju i nastavio da bude... Dobro, ja pitas, kakve to veze ima sa Meljakom? Molim sa? Kakve to veze ima sa Meljakom? Kakve su to gluposti? Pa zato što njegova priča pobija zvaničnu verziju da su oni... Njegova priča pobija? Ne. Kako? Razliku. Evo reći u razliku je. Pa kako? Razlikuje se... Šta je od toga tačno? To je dijagnoza neka, ne mogu se bavimo sa time. Jer vi znate da je... Šta je Koštunica učinio da bi srušio taj Meljak i dokazao, ne znam kako su oni mučenici koji su tamo ubijeni, ne znam kako?
Policija je jurila za njima danima, sužavala je taj manevarski prostor. Na kraju su par sati posljednjih došli tu, da znam, braće Jerković ili ovaj, Konjar ili kod nekog njihovog rođaka, da li Spasovićevog i Lukovićevog, koji je rekao da su oni bili pre par sati tu u stanu i da su otišli u vikendicu tamo u taj Meljak. Niko za to nije znao osim najuže kruga ljudi u policiji i jedinice koja je poslata u Meljak da ih nađe u toj vikendici. Niko tamo pre toga nije bio, nije bilo vremena da se izvrši observacija terena. Oni su se zaletili i šta uradili? Čekajte, pošto postavite pitanja, da ste pročitali materijal, da ste se pripremili, jer ovo važno pitanje. Ne, a nemojte samo da razgovarate tako što žonglirate. Ne, ono, čitali ste po portalima budalaštine. Ne, ja sam slušao, razgovarao s ljudima. Sa kojim ljudima ste razgovarali? Evo sad sam... Pa šta je bilo kad su... Šta je bilo? Ne, ali vi sve vreme govorite da Everović se... Znači, da, ispalo je da otprilike on izmišlja celokupnu ono što je on proživeo, je izmislio, sanjao. Šta je proživeo on u Meljaku? Koji je njegov... Šta je on proživeo u Meljaku? Ne, ali pričati o trećem metku, da je budalaština. Ne kažem to ja, čovječ, to vam je rekao vi zbadim. To vam je rekao sudski postupak, to vam je rekao uviđaj, ponovljeni uviđaj. Koji je cilj Verovića da otko laže? Otko znam, pitajte ga koji je cilj. Koji je cilj da promijeni pet partija od 2000... Da, dobro, to je političko delovanje. Koji je cilj da mi bude 30 ljudi na venčanju u maju 2003. godine, a da posle 16 meseci počne meni i narednih 20 godina da bljuje takve budalaštine? Koji je to cilj? Ne, ja vam ne kažem da su šiptari kum učenici, ali pazite... Pa kakvi učenici, vi znate šta se desilo? Pa sve vam je opisano, po Bogu. Što se ne bavite time? Napali su, sad je napao pogrešnu kuću. Jeste, to tvrdi Milen Novaković. Pa ne, jeste. Tako. Šta ima Milen Novaković da tvrdi? Oni su napali pogrešnu kuću, promašili, napali su kuću do... Tako je. Oni su čuli u kući šta se dešava i izleteli iz kuće. Bagzi na jednu stranu, njih dvojica na drugu stranu. Bagzi preko bova pretrčao. Preko bova policijskog, onom mraku. U šikari toj dole, otko znam gde su bili, onom kršu i lomu. A njih dvojica naleteli na koga? Na momke i Saja koji su okružili pogrešnu kuću. Oni su na njih natrčali, oni su posmatrali jednu kuću, oni su iz druge kuće istrčali i na njih natrčali. U toj mrkloj noći. Pa niko nije nesrećenje više od nas zbog toga što su poginuli, ubijeni u toj borbi. Jel vi znate šta je Koštunica sa Jočićem učinio? Rade Bulatović. Da bi dokazali tu svoju teoriju koju ovi razigravaju posle 20 godina. Razni Vrzići i Verović. Dobro, sad bi ja mogu da pitam, vi ako neko zna Milana Verovića, vi ga znate tolike godine. Ne znam, nije tačno. Nije tačno. Pa nije dobro, tačno. Znate se iz mlađih dana, eto, tako da kažem. Išli smo zajedno, bili smo zajedno u obdaništu. Ne ima nikakve veze, njegov životni put i moj životni put su nebo i zemlja. Sreo sam ga u jednom trenutku kraj Zorana kao obezbeđenje, ništa, imali smo jedan potpuno neutralan odnos. Kad je u Zorana nisam ja sa njima nečemu razgovarao, nisam se nekad njime bavio, nije me apsolutno interesovao. Znam da su tu bili problemi, smo postavljali problemi, da to nije funkcionisalo između njih kako treba. Ja se time nisam bavio, to su radili drugi ljudi, ništa ne mogu da vam kažem. Nastradao je tog dana, otišao sam da ga obiđem, učinio koliko mogu da pomognem njegovoj porodici. Ne mogu ja da utičem na to što je on vuko za ruka sve te momke iz obezbeđenja, od njih tražio da podrže tu njegovu priču o trećem metku, pa onda da to menjaju. Jedna izjava data policiji u predistražnom postupku, druga u istražnom postupku, treća na sudu. Jesam ja odbacio njegovo svedočenje kao neverodostojno ili sudsko veće? Sad treba neko da govori o barutnim česticama na glavi budalaštine. Budalaštine. On živi u tom 12. martu kao i ja, ali na neki drugi način. I tu traži da ima neke svoje teorije. Otkud da ne mogu time da se bavim? Ne bavim se time. Ja se nisam bavio na ništa radio Milan Novaković, ni Bora Banjac. Šta vi meni pričate o centralnom zatvoru? Ja sam mogao da odim 2003. centralni zatvor, ne bi se desilo ovo što se desilo. Šta kaže? Šta sugeriše ovaj inspektor? Kaže, nismo mogli da nalupamo šamare Bagziju, jer je bila tužilačka istraga. A jeli? Bila ti frka što će tužilac da te optuži. Pa kad ti neko ubija predsjednika vlade, radiš šta znaš i moraš da saznaš istinu.
Evo, ako imamo taj prijelom centralno... Nemojte mi pustiti te stvari, inače, ne vreme, mene to ne interesuje. Ma znam, ali interesuje one koji gledaju. A ko to? Pa dobro, onda pustite da odem ja. Ne, zašto biste odlazili? Pa nervira me, da vam kažem. Zato što onda ako opustim to, onda ispade ko dokumentarac, nema neko drugi ko će da komentariše. Ako vas pa neću da komentarišem to, jel možete shvatiti, neću da komentarišem. Ja neću komentarišem, niko mi nije branio... Ali shvatate onda da vi time stavljate zaista onda znak pitanja da je neko od njih... Vi niste normalni. Na koga stavljate? Na ovog ludaka, matorog? Prosviralog? Pa je li normalno? To je čovjek nije normalno. Vi znate jesu da se pojavljaju onim obskrivnim emisijama, ide tako lupendra za honorar, ono popunjava prazan program po televizijama. Ide tako mrmlja nešto tu, priča gluposti. Što je Zvezda, pošto je Zvezdan ekspert sa nožem. Pa ne znam što je on pucao u Zorana. Pa koga se treba da dovedu? Oni su našli ono koga su mogli da nađu. I taj nije bio ni malo naivan. I daleko od toga da ne zna da puca. Budalaštine, ne znam, ovakav etak. Rekao vam Miljko Ristić koji ne zna kako se zove. Dobro, ali neko bi mogao da vam kaže da je i vaša onda priča jednostrana. Nije moja priča, po Bogu. Dobro, zvanična. Zvanična. Pa nije to. To su institucije ove zemlje. Je li vam jasno to? Jeste. Je li vam jasno? Postoji neka čast, profesionalizam. Ne možete vi tako sad uvatiti i da pljujete po svim tim ljudima. Oni su krv propišali. Svoje živote dali. Jer vi razmišljate. Pa šta? Pa je li Tavar Ujić primio metak za tog Đinđića? Pa da vam kažem nešto. Zašto je primio metak? Ako pričamo, ko je prolio krv. Kako je on primio metak za Đinđića? Kako? Koliko je bio Đinđića kad je pogođen? Kako je on primio metak za Đinđića? Kako? Ne razumem šta mi pričate. Nemoj pričati te priče. On je pogođen, nastradao je, nije se on bacio pa se žrtvovao za Zorana. Možda bi se i bacio, ne znam. Ja ništa o njemu ne govorim. Ja vam kažem o tim ljudima. Poštujte te ljude. Poštujte tog Mileta Novakovića, tog Boru Banjca, tog Milana Obradovića. Poštujte taj saj. Jer su oni, uprko svemu, spašavali ne samo obraz ove zemlje, nego i pravo ovog društva da živi koliko toliko normalno nakon tog 12. marta. Sa tim zlom su se obračunali. Obračunali. Sve su učinile vlasti koje su došle poslije toga da tu istragu, da tu optužnicu sruše. Rekao sam šta su radili, posmjenjivali, pohapsili, ništa nisu mogli da urade. U tri sudske instance potvrđeno. U tri sudske instance. Ismejane odbrane. Sve argumentovano dokazano. Rečeno šta se misli o tom trećem metku. Da je čovjek onako u šoku, pogođen, da postoji eho, da li su neko obrazloženje. Što bi neko krio tog ne znam, da postoji nešto? Zašto? Što bi neko to radio? Objasnite mi. Pa mi smo želi da se to reši. Niko nije nestao iz ove zemlje. Evo, ja sam čitao izveštaj Koraćeve komisije u kojoj se između ostalog navodi da je neposredno obezbeđenje Zorana Đinđića tražilo bolju opremu, bolje, ne znam, uređaje za vezu i tako dalje i ništa nisu dobili, tako oni tvrde. Dakle, to je ona priča. Neko preseca kolonu u premijerovu. Bude šta bude, Đinđiću se ne pojača obezbeđenje. On kaže neće da ulazi kao Pacov. Pa valjda ima neko da odluči da on ipak ulazi tu jer je premijer zemlje. Pa nema. Jer ima neko da odluči da Đinđić ne ide sam u kulu i da pregovara... Šta pričate vi? Jel otišao sam? Otišao je sa mnom. A su vas pustili zajedno s njim da uđete unutra? Ne, razvojili su nas jednog i drugog. To vam kažem. A ne, šta mi kažete to? Vi ste ga ispratili i onda ga... Nisam ga ja ispratio. Dobro, vi ste došli s njim. Ne, nisam ga ja ispratio. Došli ste s njim? Ne, nisam ga ja ispratio. Nisam ga odveo tamo da on bude sam. Nego su nas puškama razvojili. Dobro. Ne, nije dobro. Ko je doneo odluku da on uopšte ode tamo? On je doneo, ja sam doneo odluku. Nas dvojica smo doneli odluku. I vi mislite da je to sa bezbednostnog aspekta šaljete čoveka kod ljudi? Pa, ljudi koji su odlučili da on ode. Da pregovara. Niko nije odlučio, on je sam doneo tu odluku. Kao što sam i ja sam donosio odluke. Niko nije mogo da odluči umjesto mene da ja idem kod Miloševića u kuću. Niko nije mogo da odluči umjesto mene da ja idem u tu kulu. Kad su na mene vadili pištolje. Slažem se, gospodine Vazoviću, ali uz dužno poštovanje, on je bio premijer ove zemlje, vi niste bili premijer ove zemlje. Manji je rizik za ovu zemlju, tako? Šta pričate vi? Izlažete čoveka koji je bio premijer ove zemlje. Ne vi, ja govorim o vlasti tada. Koje vlasti? Pustili ste čoveka da ide da u nekoj kuli pregovara s ljudima koji su dojuče blokirali... Izvinite, zborac, kako se vi zovete? Petar. Petre, slušate vi sebe? Evo slušam. Da li su... Čekajte, ajmo polako. Da li su ti ljudi blokirali autoputeve? Tražili neka svoja prava? Da li je Koštunica izašao i davao one izjave da je to isto kao i lekari koji... Dobro. Je li tako bilo? Da.
Jel postoji Gurijeva izjava, zvanična ili nezvanična, da ne postoji jedinica koja može da im se suprotstavi? Ne, nije, to nije tačno. To nema daleko od toga da je to rekao Gurije. Ali je bila priča da neće niko protiv Legije, jedni su ratovali s njim, jedni ga poštuju i tako dalje. Sve znamo šta je bilo. Ne, ne znam. Žinjić u tom trenutku ne nije u zemlji. Govorite besmisleno. On se vraća u zemlju. Govorite besmisleno. Čekajte, vraća se u zemlju, tako? I odlazi da pregovara u Kuli. Tačno. E, ja vas pitam, ko je doneo odluku da premijer zemlje ide da pregovara sa pobunjenicima koji su do juče držali... Što niste pročitali sudske spise? Ste pročitali moje svedočenje? Ja vam sad pričam... Pa ste pročitali moje svedočenje? Razgovaram, pa da sam pročitao onda... Evo, lako da vam nešto. Stigao je pištolj. Dobro. Beretta 92 FS. Beretta 92 FS. Taj pištolj je poslao Legija. Taj pištolj je poslao Legija. U nedelju pre podne. Ja sam ga primio. Sa porukom. Na ceduljici napisao. Ili se spremi da pucaš, ili dođi da razgovaramo. I sad vi mi kažete, ko je Zorana poslao tamo? Kako možete takve gluposti da govorite? Pitao vam zaista. Šta vam pitao zaista? Šta vam pitao zaista? To. Kako možete takve gluposti da govorite? Neko kaže, Zorano, ide ti u Kulu. Dobro, on može da kaže, idem ja. Ne, ali neko mogao, ko se brinuo o bezbednosti premijera, da kaže, ne može da ide. Zoran je otišao u Kulu, otišli smo automobilom, otišao je u kasarnu specijalne policijske jedinice, dobio je njihov poziv i otišao je u pratnji svog obezbeđenja, došli smo na kapiju, oni su nas propustili gore da uđemo, predali mu raport ispred komande, onda smo Zoran i ja ušli unutra. Kad smo ušli unutra, oni su uprili puške u nas, mene od njega razdvojili, njega odvojili jednu kancelariju, mene u drugu. Da bi pokušali njega da slome, pošto su znali da je on došao u zemlju par sati pre toga, a i u tome nisu uspeli. Zoran je otišao s njima da razgovara, zato što je dobio poziv da dođe da razgovara i zato što nije bilo drugačijeg načina da se to reši. I to je čin hrabrosti. Ne, apsolutno. Ja ne govorim o njegovoj ni hrabrosti, daleko od toga, ali prosto govorim o bezbednostnom aparatu koji ga je pustio. Ali to očigledno da nam država nije funkcionisala kako smo mislili. Kakav bezbednostni aparat, predsednik države vam podržava protest i kaže pa šta, ko lekari u mantilu, tako i oni sa puškom na gazeli. To je rekao Koštunica, da. Mi pitamo je li ima neko u vojsci da pomogne, da se blokira most, da se oni zaustave. Nema nikog. Pitamo, u MUP-u sedimo, razgovaramo, šta će biti ako oni dođu sad, dođu u vladu, dođu u skupštinu? I šta dobijete kao odgovor? Dobijemo kao odgovor, to je takva formacija, mi nemamo čime da ih zaustavimo. I šta sad hoćete? A se Zoran Đinđić spakuje da se vrati nazad u Ameriku. Da se ja spakujem pa da odem. Ne, mi smo otišli tamo. Jedan put, dva put, tri put i posle četiri dana, posle vađenja pištolja, posle pretnje ubistvom, izlomili ih i oni su prekinuli taj protest. I svi znaju, pa to vam kaže i ovaj nesrećnik, svi znaju da je pitanje trutka, da je obračun u toku i samo je pitanje trutka ko će koga tu prvi stići. E sad, zašto je Bagzi sačekušen za srpsko pravosuđe? Kako se javnost ove zemlje ponaša? Da li ko si mene i nekolicine nas? Govori o čemu se tu radi. Ko je kriminalizovan? Zoran, ko je prvo saopštenje posle Zoranog ubistva? Da je obračun... Dva klana i koncentracija vlada. Šta priča Vrović? Ja otišao na skijanje. Kako je nije sramota? Kako je nije sramota? Da, ali vi znate koliko je kontroverzije bilo i oko pomenute Šilerove? A kakve kontroverzije bilo? Eto, zašto je srušena? Gde su odnestale pare Zemunaca? Šta je briga za... Da vam kažem, ko ne zna zašto je srušena? Srušena je. Znate zašto? Da bi onog trenutka... Znate šta je rekao Spasojević? Jesu gledali na televizoru, gledali su rušenje Šilerove koje su prenosili svi kanali. Znate šta je rekao? Ovo je kraj. Zato je srušena. Zato je srušena. To je bila poruka. Nema mesta za vas i nas u ovoj zemlji. Nema. Nema Šilerove. Nema Šilerove. Dobro, ali vi znate da običnom građaninu kad gleda to misli aha, ovi nešto sad kriju,
sravnjuju ono tamo sa zemljom, jer hoće nešto da sakriju. Ja vam to pričam iz ugla nekoga ko ne bi mogao da dođe kao ja u priliku da vas bilo... Vi mi sad pričate kao Nestorović, znate. Što? Poleteo avion 87. i sad sleteo. Ja vam pričam ono što smo... A koji običan... A šta ima, izvinite, a šta ima običan građanin sa tim? Pa tako što izađe na izbore, glasa... Ne, ali da kažem, šta običan građanin ima sa takvim pitanjem? Nije tačno, nego su ljudi trovani. Lagano, završena istraga. Do poslednjeg DNK uzete sa svakog mesta. Sve snimljeno, analizirano, apsolutno sve. Neće ga, neće ga naživeti, neće ga naživeti ta krvava zgradurina. Zato što kad god pričamo o periodu do Đinđićeve smrti, a počev od 5. oktobra, mi kao da pričamo dve paralelne države, jedna Koštuničina, koja je imala to što je imala, i imamo kao Đinđićevu. I imamo sve vreme te tri godine sudar dve paralelne Srbije, Koštuničine i Đinđićeve. I... Da kažem nešto. A zašto tako surovi prema tom čoveku? Nije dovoljno što je ubijen. Ja nisam rekao da je on kriv za to ili da... Ne, ali dakle mi ideja da vi kažete Đinđićeva Srbija? On nikad Srbiju nije delio. Ja govorim u političkom smislu. Pa nemojte da kažem, on nikad Srbiju nije delio. Nikad nije rekao ovo je moja Srbija, marš ti tamo. Ne, ja pričam u političkom smislu. Pa nije da vam kažem, radi se o nečemu drugom. Mi smo ušli u Zverinjak. I Koštunica se pred tim povukao. Koštunica se zadovoljio činjenicom da Milošević više nije predsjednik države i da je to dovoljno. On nije smatrao da treba da raščistimo sa tom politikom zločina iz 90-ih. On je bio utočište Radeta Markovića umjesto Miloševića. A Zoranova prva odluka je bila na sednici vlade koja je održana 15 minuta po izboru u Skupštini Srbije. Znate koja je bila prva odluka Zoranove vlade? Da se smeni Rade Marković. Nisu to dve Srbije. Nije bilo države. Pravili smo ju među vremenu, nešto smo napravili. Nastoji taj UBPOK, pojavili su se neki ljudi, pojavili su se neki tužioci. Pa mi nismo pomogli, jer vi znate da mi nismo. Mogli da počnemo sa radom, specijalni sud nije mogao da počne sa radom. Zato što je potrebno da predsednik okružnog suda potpiše odluku o formiranju posebnog odeljenja okružnog suda za borbu protiv organizovanog kriminala, što je formalno ime onog što mi tako kolokvijalno zovemo specijalni sud. Vida Škero, koja je bila predsednica okružnog suda, nije htjela tu odluku da potpiše. Prijić nije mogao da sasluša Ljubišu Buhu. Jedini način da se to desi bio je da smenimo Vidu Škero. Pa smo morali da je smenimo da bi onda novi predsednik okružnog suda potpisao tu odluku. Znate šta je bilo sa tim predsednikom? Smenjen je odmah čim je Koštunica došla na vlast, a Vida Škero je postala predsednica Vrhovnog suda. Ista ona koja je odbila da potpiše odluku da se Milošić izvede iz centralnog zatvora na osnovu uredbe vlade Republike Srbije o saradnji sa Haškim tribunalom. Potpuno legitimne, zasnovane na ustavu. Neće da potpiše. I sad mi vi pričate, ne znam, o nekom, o čemu. Što je Zoran otišao tamo? Nije imao ko drugi. Pozvao ga je on. Rekao, dođi ovamo. Inače se spremi da pucaš. Nismo želeli da ginu ljudi. Nismo želeli rat u zemlji. Sve smo dali da se to spreči. Sve. Kakvi je ovo, pričate, ne znam, odlasti u centralni zatvor. Pa da sam otišao, da sam mogao tada odem. 2003. godine ne bi se desio 12. marta. Ne bi se desio 12. marta. Otišao sam, jeste, kod Legije. Kad je prebačen posle stupice iz 29. novembra, kad je prebačen u CZ. Pa javili ISO-u da smo ga prebacili u CZ jer ga isporučujemo Hagu. Pa vrišti gumar, oni proključali, kreću za Beograd. Došao kod mene i traži da mu kaže šta se dešava. Jedino što sam mogao to je da odem po njegovu ženu, da odvedem ženu da ga vidi u CZ-u i njemu da dam telefon da ih pozove i da kaže da je sve u redu. Znači da vam ne puštam taj prilog o odlasku u centralni zatvor. Pa ne znam šta je smisao toga. Jer vi znate da je Koštunica protiv mene dan nakon mog dvodnevnog svedočenja u specijalnom sudu, narednog dana je peto opštinsko tužilaštvo, to je tada bilo tako je bilo organizovano naše pravosuđe, pa i tužilaštvo okrivo njega, podiglo krivičnu prijavu, zvanično, zbog mojih navodnih odlazaka neovlašćenih u centralni zatvor. Vodili istragu oni, ne ja. Jočićev, Bulatovićev MUP, BIA, Koštuničini ljudi, Stojkovićevo pravosuđe. Znate kako se završilo?
Odbačena je krivična prijava kao neosnovana. 2005. godine. U maju 2005. godine. Jel vi znate da je Legija 2. maja? Da je on dočekan u kabinetu ministra policije. Nezakonito. Da su tamo sedeli i dogovarali njegovu odbranu. Onu imbecilnu sa kojom je izašao pred sud. A naravno dana meni postavili inspektore UBPOK-a da me privedu na razgovor sa idejom da mi odrede pritvor. Stidili su se ljudi koji su mi došli kući. Ja sam otišao tamo i tražio da svedočim na poligraf. Pa mi poligrafista koji to radi, ona kaže, nemoj molim to da radiš. Prvo, ovaj poligraf nema nikakvu formalnu težinu u nekom sudskom postupku. On samo reaguje na tvoje emotivne promjene, psihofizičke. Da li se znojim ili skače pritisak ili ne znam. On to beleži. Eko, samo ti radi svoj posao. Pa ajde, ne znaš, nisi nikad, ako nisam bio. Nisam nikad bio ni u policiji. Ali izvolite, ajde. Pogledaj, preseci ovaj špil, pogledaj kartu i vrati špil. Ja ću da ga promešam, pitaću te od prve do poslednje karte da li je ta, ti na svaku reci ne. Ja ću ti reći na koju si slagao. Da li je kec, pik, ne, sedam, karo, ne. Da li je dama, tref, ne. Kad se sve završilo, 52 karte, kaže, slagao si na dami tref. Kažem, okej, nemoj, kaže, molim te, ne pitaj. Jeste ubijali ti Zoran? To je bilo prvo pitanje. Da li je ovaj jadni čovjek? Da li je on ubijao? I kako se završilo? Ne može zlo da pobedi. Ne može zlo da pobedi. Jedno ga trune tamo u ćeliji. Većina njih je poludela. Poludela. Imamo par minuta. A kad se završilo ispitivanje, poligrafista me poljubio. Poljubio me. Jer i ta policija je jadna. Mora da nas trpi. Ne bi sad mene lično. Mora trpiti tu odvrtnu politiku. Ti ljudi su heroji. I Bora Banjac, i Mile Novaković, i Guri, i Vule, i Ročko Milović, i ovaj nesrećni Žarko i njegove kolege. Oni su za mene heroji. Ne mora uopšte da me voli. Možda priča gluposti, baš me briga. I tužioci su heroji. I to sudsko veće. Vi znate, ja ne znam da li vi poznajete Marka Kljajevića. Ja sam ga upoznao posle svega, kad se sve završilo. Nekoliko godina kasnije. Koliko taj čovjek voli svog brata? Oni su to znali. Zato su Gorana na pravdi Boga uhapsili. Istrpali, držali ga u pritvoru 3 godine. 3 godine. Jel pita neko Stojkovića što si to radio? Imamo bukvalno par minuta samo do kraja. Pogledajte gdje je Nata Mesarević. To je najznačajniji sudski proces koji je vođen u ovoj zemlji. U kakvoj atmosferi? Medijskog linča, bez ikakve podrške. Osim podrške javnosti. Ljudi, eto, ta Srbija, što sam rekao, što mi Milošić zna Srbija, ta Srbija koja zna. I ne možete da sam otišao danas da ne mogu da hodam, izašao sam iz bolnice, raspalo mi se koleno, nisam mogao. Ako ja nešto, nema šetnje. Što ne šetaju svi oni? Nema veze, ja sam Zoranove neprijatelje nasledio, to mi je dovoljno. Nisam njegov naslednik, nikad to za sebe nisam rekao, neću da ga se odreknem. Ne kaže da sam ga samo ja voleo, daleko od toga. Ja nisam sumnjao u zemlju koja nas nije razumela dok je on bio živ. Nije ni on sumnjao, verovao je u nju. Kao da ja nisam znao šta znači odvesti Miloševića u Hag. 90% Srba taj Hag ni tad ni danas nije moglo da vidi i ne može da vidi. Ali je to bila odluka koja je odblokirala ovu zemlju, koja je trajno vezala za svet, sprečila povratak u te odvratne 90. Na temeljima toga što sam ja tada radio je ova država danas, zajedno sa njim. Na temeljima toga je taj voz do Novog Sada. Ti pregovori sa Evropskom unijom. Te investicije koje dolaze, tih 100.000 ljudi koji radi u nemačkim kompanijama koje su ovdje otvorile svoje fabrike. Na temeljima toga, žao mi je što je tako ružno, drugačije nije mogu da bude. Nismo mi živjeli bajku, 90. su krvave i užasne. Da li je moralo da se desi? Nije, ne znam da li je moralo da se desi. Žao mi je njegove porodice. Žao mi je, naravno, i njega. Ja sam stariji od njega. Prišla mi je bakica nekad danas na groblju.
Pa se raspala, kaže, ja svaki put dođem iz Kovilja. Došla i danas. I onako je pogleda, kaže, koliko imaš godina? Ja kažem, 53 sad punim. A ona kaže, naš Zoki 72. Kaže, ti si sad stariji od njega godinu dana. A onda izlazim sa groblja i nađem divna žena, gospođa, isto. Onako, gleda me i kaže, joj, koliko sam te volela. A ti ideš na Informer i na Pink. Mislim da će vas voleti i dalje. Hvala vam. Hvala vam što ste iskreno govorili otvoreno. Ali da kažem, mi moramo ovu zemlju da lečimo. To zlo. Ja mogu da razumijem da postoje ljudi koji se politički nisu slagali i ne slažu sa nama. To je jedna priča. A druga priča je ovo, to što nam se desilo 12. marta. Znate, mi nismo, ja sam sve učinio da Srbija 21. vek ne provede u obračunu u kom je provela 19. ne znam, Karađorđe, Karađorđević i Obrenović, pa 24. partizani, pa onda 21. sada bude, ne znam, Milošević i mi. Sve sam učinio da Milošević sačuvam život. Sve. Sve sam učinio da njegov život sačuvam. Ko je meni garantovao kad sam otišao tu kuću da neka budala neće u mene pucati? U osnovu, na kraju su i pucali. Ko je mogao to mene tamo da pošalje? Niko nije mogao ni Zoranu da naredi da odu kulu. Ja nisam imao pravo da mu sakrijem to. Rekao sam, evo, šta je poslao idiot? On kaže, moramo da idemo. Kažem, idemo. Moramo da idemo, idemo. Ušli u helikopter, poleteli, pilot kaže, znate šta, uhvatit će nas mrak, ja po mraku ne mogu da sletim. Nemam ništa u ovom helikopteru. To je 2001. godina, razbijena zemlja. Vratimo se, jedva se spustio na pistu, pa sednemo u kola i sa tim što smo imali odemo tamo. Oni nas razvoje puškama. Razvoje nas puškama. Mi krenemo za Beograd, oni za nama, već bili pripremljeni. Oni su to organizovali samo da bi slikali, da bi pokazali, da bi drugima pokazali kako su oni sila, kako su i cipelarili Zorana. Evo, ne može nam ni on ništa. I njega smo najurili. I oni nisu ni želeli da se dogovore. A snimali su, i njega i mene. Snimali su. Da bi pustili, ne znam, nešto, i pustili, ej, daj, jel ima malo belog, daj, nešto se popije. Daj, smo smotali onoga ili ovoga. Pa da Zora nešto kaže ružno o Koštunici, ili ne znamo nekome. Sve su snimali. Sve. Pa što nisu pustili to, što toga nema? Što njima nisam želeo da razgovaram, nisam želeo da ih gledam. Gledao sam u stranu, nijednom se oči nisu ukrstile te noći. Toliko sam ih mrzeo i gadili su mi se. Krenuli su za Beograd, mi nismo stigli, oni su već bili u Hamerima, krenuli za Beograd. I tad sam rekao Zoranu zašto to radi. Zato što je Legija tog dana trebao da svedoči Zimbarsku magistralu i plašio se da ćemo ga uhapsiti. Jer smo sve znali. Ko što se zna i Ćuruvija. Ali jedno je znati, drugo je dokazati u sudskom postupku. I je li to... Onda 20 godina kasnije, nisam važan ja. Je li treba naša deca da gledaju bitange koje sede na Pinku u 8 ujutro? I otkrivaju Srbiji veliku istinu o Zoranu i meni kao ljudima koji su za račun Nemačke obaveštajne službe ubili Ivana Stambolića. Čovjeka kome su pucali malokalibarskim pištoljem u glavu i onako poluživoga zasuli krečom. Eno ga, Berček, poludeo je u zatvoru. Poludeo. Poludeo on. Poludeo komandant JSO-a, onaj gumar. Izludili svi. I to treba 20 godina kasnije da gledamo. Pogledajte, pustili ste njegovo lice. Neko priča šta je rekao šef obaveštajne budalaštine. Ili tragovi baruta na glavi. Pa ste vi normalni? Ste vi normalni? Pa SAJ je policijska jedinica. SAJ je najvrednije što postoji u sistemu bezbednosti ove zemlje. Pa Legija je sve dao da se taj SAJ ugasi. Nisam to dozvolio. Otišao sam sa Dušanom Mihajlovićem na njihovu slavu 2001. godine, kada ih je bilo samo 30. Zato što im one leševe tamo uvalili. Da bi ih mi rasformirali, su se plašili. Nečak što ima tradiciju u zakonu, u sistemu, u redu, u poštenju. Sve su probali da ih oklevetaju. Ne može da zlo da pobedi dobro. Nema tog poligrafa koji može da vas prevari u tom smislu. Stradali su tamo u tom ludilu. U tom ludilu su stradali. Nikada, niko od nas nije se mešao u to. Zato je to i uspelo. Zato je to i uspelo. Neka kaže taj čovjek da li je neko njemu nešto rekao ikada. Da li ga je pozvao telefon koji nemoj ovo ili ono.
Da li sam ikad ušao u 29. novembar ili bilo gde osim kod Dušana Mihajlovića u kancelariju u MUP-u kad me pozove zbog nekog zakona, daj molite da vidimo kada ovo može da stigne u Skupštinu. I najčešće sam sa njim nalazio u kabinetu potpredsednika vlade. Nekad ima obavezu, kaže, molim te, dođi do Kneza Miloša, to je 500 metara niz ulicu, dok ja krenem, stignem, moram da se vraćam nazad, dalje, dođi ti do trči, ti imaš posle više vremena. Poštujte te ljude, poštujte ih. Nema njih puno. Nema puno takvi kao što je Guri. Nisu oni mene branili 12. marta, oni su vas branili, ovu zemlju. Vas, ovu zemlju. Milan Obradović isto tako. I oca Prijić, taj divni čovjek, niko ne zna za njega. Nisam ga video, nikad nisam s njim privatno jednu rečenicu progovorio. Jedini put kad sam s njim imao konverzaciju bilo je u sudnici specijalnog suda tokom mog dvodnevnog svedočenja. Jedini put. To sudsko veće, te hrabre ljude koji su doneli tu presudu, vodili proces na takav način, da ništa nije moglo da ga sruši. Ništa. Poštite to. Nata Mesarović donela prvu presudu za ratni zločin u ovoj zemlji. Prvu. Ona je ljagu s obraza našeg naroda time skinula. Vodila postupak u nemogućim uslovima za Zoranovo ubistvo. Završila ga tako kako završila. Sve, uzmite, pročitajte. Sve piše. Ja razumijem, ovo je takvo vreme. Danas je sve relativno. Ljudi imaju stav o svemu, ali to njihov stav ne čini relevantnim. To njihov stav ne čini relevantnim. Može ovaj čovjek da priča što god hoće, ali njegov stav nije relevantan. Relevantan je stav onoga koji je uradio taj uviđaj. Koji je radio ponovo, su tamo izlazili ponovo na uviđaj. U vreme Koštunične vlade kad se smeo, pa imate fotografije gdje se Zvezda smeje s lisicama na rukama. Našli pušku, našli čaure, našli ćebe, našli na opušku Davidova, našli njegov DNK. Taj Davidov je pušio u kabinetu kad je došao, kad je pozvan na razgovor. Pozvana je komanda JSO-a na razgovor. Komanda je pozvana. Jer je pre toga onaj Suvojđić rekao, pozvana komanda na razgovor, seli za sto. Tu su bili Guri, Srete Lukić i Bora Banjac. Ne ja, nikad ih nisam video. Nisu dolazili kod mene u kabinet. Sa njima su ljudi razgovarali. Rekli im, slušajte, došli smo do faze u istrazi kada je očigledno da su pojedinci iz JSO-a učestvovali u atentatu. Sede sa pištoljima. A kad je izvadio i upalio cigaretu, sve je bilo jasno. Njima, okej, ti ljudi su nešto uradili, to je u sudskom postupku potvrđeno, jedna instanca, druga instanca, treća instanca ove države. Znate šta, ja razumijem ono da je takvo vreme, da je sve onako relativno, sve možda se, o svemu možemo tako da pričamo. Imate i vi potrebu da program bude gledan. Sve je to s jedne strane legitimno, s druge strane malo kočnica. Malo kočnica. Jer sve te gadosti, ne mogu one, ovaj čovjek je vredniji od toga. Ne mogu oni to da zasene. Ne mogu. Ne mogu što ja ovdje živim. Ja ovdje živim. I ja živim u tom 12. martu. Ne kaže da sam jedini. Ne kaže da sam jedini. Meni još zveči u glavi taj naš posljednji razgovor te noći. Treba nekom da objasnim, da kažem, bio na skijanju. Ja nisam iz zemlje otišao. Iz zemlje nisam izašao od 96. godine. Iz zemlje nisam izašao. Kaže, ne možemo čuvamo tebe i njega. Ne možemo čuvamo tebe i njega. On je onako na onim štakama, skloni se. Skloni se 7 dana dok ne krenemo u akciju i gotovo. I nemoj da filozofiš, nemoj da više praviš probleme. 5 puta su te godine, 5 puta su 2002. godine čupali me, onako skidali me u posljednjem trenutku. Ne znam, sad mi neko donese danas objavljaju šta je bilo pre 20 godina. Pa kažu, ne znam, Dušan Mihajlović konferencija novinara, kaže, planirali ubistvo Čedomira Jovanovića. Pa ne znam, ubijem Boško Buha zato što nisu stigli da ubiju mene, pa samo da napravi neki haos. I tako imate 5 puta te godine. Kažu, čovječe, skloni se, praviš nam problem. Ne možemo tebe i njega da čuvamo. Šta nam pričaš, što je došli pred... Mi dođemo pred kapiju Zoranove kuće, a ovi jadnici iz Kolac. Šta da kaže ja za Verović? Šta sam ja da kažem za njega? Da je on hteo da Zorana ubiju? Pa nije hteo. Nesrećnik je jedan on. A to što sad ovako prosvirao, to je njegova stvar. Ne mogu time se baviti. I neka priča šta god hoće što se mene tiče. Ali znam, ne mogu da uđu u kuću. Nemaju vezu sa onim u kući ti sa druge strane. Ali zato Bezarević sedi u operativnom centru BIA. I 24 sata drži na oku Zorana i njima javlja.
Njima javljaju. Onda mi vi pitate za državu. Država, ta država, te kulise u državi su bili protiv nas. Oni su htjeli ono staro. U novom pakovanju to je bio Koštunica. Oni su bili protiv nas. Aca Tomić nije mogao da me spreči da izruči Miloševića tribunalu. Nije mogao. Ali je mogao njima da trči, da javlja, sklanjate se, na tragu su vam. To je mogao da uradi. Počinje sudski postupak, čovjek sedi u optužnici, sedi u optuženičkoj klupi, Rade Bulatović. Koštunica ga postavlja za šefa BIA. Čovjeka koji je na optuženičkoj klupi. I šta je taj div junak veliki uradio? Šta je uradio? Pa znate šta su Snowden i Assange za njega? Ništa. Kopirao kompletnu arhivu resora državne bezbednosti. Kompletnu, digitalizovanu. Narezo na disk i odneo ovako i dao jednoj stranoj obaveštajnoj službi. Da bi svoju kožu spašavao. Kako se to zove? Kako se to zove? Jel nije tačno? Tačno je. Tačno je. Hvala. Perišić je za kafu sa neighborom uhapšen. Smenje svesta potpredsjednika vlade. Suđeno mu kad je vraćen iz Haga. A ova bitanga sedi u ministarstvu spoljnih poslova. Dok se linčuju najhrabri ljudi ove zemlje u policiji, u tužilaštvu, u sudstvu. Zamolit ću vas, ako hoćete, možemo da ostanemo i da nastavimo. Samo idemo na uključenje premijerke Ana Brnabić.